Zato Allah u Kur'anu kad kaže ja juhan nas kad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. O ljudi, kad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, od gospodara vašeg vam dolazi opomena. Molim te, razmisli sad ovim, nek ovo bude praktičan ders, nek ne bude samo onako. Promisli sad ti ovome. Znači, ovo je Allah u Kur'anu kazao. Od vašeg gospodara vam je došla opomena. Znaš šta je opomena? Neko ko zna šta te čeka u budućnosti, a dobronamjeran je prema tebi, ili je prošao određeni put, a na putu se nalaze neke prepreke, dođe i kaže ti, sine, pazi sad kad izađeš ovamo, stepenice su polomljene. Idi na one druge tamo. Nemoj na prve, pašćeš. Ali ja ste sad opomenuo, jel da? Iako ti još nisi izišao, ja znam da tamo ima provalija. Pa ti kažem odmah sad, prije nego što izađeš, ne idi desno, pašćeš. Idi pravo i tamo ćeš na sigurni put. Sve opomenuo sam te. To pitan te, gdje u Kur'anu ima takve opomene? Od milosti gospodara našeg prema nama, veličanstvene milosti, nepregledne, neizmjeriva milost, jeste i to da nam je poslao objavu preko svoga poslanika, kojim je ta legla objava na srce, a on je dostavio, da nam se kaže šta nas čeka. Da ne bude, a vidio, otkud ovo, ja rabi, melek smrti, nemoguće. Kabor, ma je moguće da on se, a, da ne dođemo zatečeni, nego da dođemo pripremljeni. Zamisli ispit u kojem ti neko dođe i kaže, vidio sam. Evo ti 10 ovih ove pitanja, svih ovih 10 ću te ja sutra pitati. Upušteno. Kakav bi ti bio student ako, ma neće ovih 10 doći garant. Ja odo nešto drugo bit vam. I sutra dođe ispit, ja te pitam, redu. Prvo pitanje. Baš ta pitanja? Pa rekao ti ja da će biti ta. Ali gospodar svjetova milosti prema nam. Tačno nam kaže u Kur'anu šta nas čeka. Nije nam sakriveno. Znaš, ova mu'iza, ova opomena od gospodara, znači, opomena, vi ćete šta će vas čeka. Pa nema ništa. Nije tako. Nego tačno onako kako će biti sve nam došlo. Šta te čeka? Kako? Šta je sve? Svala. Jubasarunahu. Javaddu l-muđrimu levo jeftedi min adabi jevom idim bibani. Kao Kur'an govori za ljude kad vide jubasarunahum, jedno druge će ovako gledati na sudnjem danu. To je prizora. Jubasarunahum. To kao ga ja i ti se gleda ovako. Javaddu l-muđrimu levo jeftedi min adabi jevom idim bibani. Taj dan toliko težak, tolika je napetost i opasnost za ove koji su bili muđrimi na dunjaluku, nisu spoznali Allah, bili daleko od njega, nisu bili. Tog dana on će pomisliti, kaže, ja, kad bi se mogao iskupiti sa sinovima svojim, daj žrtvujem svoje sinova koji ima sinu sve. O sahibati i vahi, i drugu svoju, supružnika, brata svoga, وفصيلته التي تؤوي تشيلو فاميلي رود رود من سيشنو سيبيا ومن في الارض جميعا ثم ينجيه ما داو بي تشيلي دنيالو جرتفو بي سان دسي اسباس كلا انها لظى يعني كت لا ماشي تو تشال اون ابريت الله او سي ني دسلو يوش يا في جيت هتيت دا سي اسكوبيت سينوما سويم تولكا وامي كازنا تولكو اوباسنو سودنيك دانا da ćete biti spremni da kada, evo moja djeca, evo moja žena, moja braća, moja familija, svi ljudi, samo da se ja spasim. Ajde, upozorim se. I ja i ti. Ovo ajte iz Allahove knjige. Opomena. Opomena za unaprijed. Da ne bude sutra na sudnjem, Arab, nismo znali da je ovako opasno. Nismo znali da će dijete osijedi, nismo znali ovo, nismo znali da će trudnica pobaziti. A sve to stoji u Allahovoj knjizi. Sve. I dostupna nam knjiga. Sve nam dostupno. Ali ova opomena je u stvari milost od Allaha. Meni i tebi.
da sutra nema niko opravdanja, dođe kaj vede. Ma selake kum fi sakar. Šta li vas je dovelo u taj sakar? Lem nekum min al musallin. A niste klanjali. To vas je dovelo u sakar. To kao da ti neko kaže, vidi, sad si na dunjaluku ovde, ja, tamo. Klanjaj da ne bi otišao u sekan. Upozorio sam te, moraš klanjat da ne bi otišao sutra u sekan. Jer Allah ti spominje prizor sudnjeg dana u kojem stoji ovako. To je ma seleke kum fi sekar, šta je ovdje da su ljudi otišli u sekar, upravali u džehennemsku, lem neku minal musali. Nismo, kaže, klanjali. Hrvati ti opomen, klanjaj. Klanajte namaz. I more, mnoštvo, ajde, god otvoriš Kur'an. Opomena, opomena, opomena. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.